Milena Kačavede je po ulasku u elitu počela da iznosi mnoge nepoznate informacije vezane za odnos nje i bivše reality učesnice Ane Ćučić. Iznošenje prljog veša se nastavlja, a kuma je rešena da bivšu drugaricu sasvim sroza. Međutim, to i Ana sama radi i bez pomoći navodne bivše kume. Grupa Izigrane lavice izbacila nove prepiske drugoplasirane takmičarke Zadruge 6 sa Acom Bulićem. Kako se iz priloženog može zaključiti, Ana je pokušala da sama sebe pozove kod njega u stan, ali je Bulić ipak našao izgovor da se to ne desi. Jel si sam kod kuće ili ne? Upitala je Ana, a kada je dobila odgovor da je Aca sam, pitala ga je da dođe da prespava kod njega. Može, ali smo u različitim smenama izgleda. Ja sam morao da se vratim u normalu. Sinoć sam zaspao u 9, ustao u 2:30. Čim uđem, legne mrtav, a ti bdiš celu noć. Bilo bi ti dosadno, a ustajem ranije jer baš imam posla u klubu narednih dana, napisao je Burić, sa čim se Ana samo složila kratkim odgovorom OK.